Znate, po zaključku iz predmeta i pečeti 2/16, ja sam sa vama razgovaran. Znači, imamo zaključak o upražnjenju perioda 15. O rešenju, odnosno presudu koju je donio apelacioni sud u Kragujevcu, rešenje koje nam postoji, da je poverilac Radoje Milojević iz Ivanjice, Šumnjska 8 i tako dalje, gdje ste vi izvršili tek sad. Mi smo razgovarali oko toga, da se vi ste radili ispražnjenje prostorija. Gotovo sam vi iskazio se. Da. Je li nešto ostalo unutra sad ovako spisano? Eto, ovo ima jedan grežan i ovaj je redan kada, to je, da mi izbaci, jer je ne gde, da se ne časi. E, gledajte ovako, ja sad ću vas da pitam, možemo sad vi i ja da uđemo, samo da vidimo, ja sad, vi i ja da pogledamo, što bi ja pa ste vi posle izaći pravo. Ne, samo se ne znam. Ja i moja smo Anica u životu najviše radili i pevali. Svađa se nismo nikad. Joj, majko, ovdje si to u svoj iskutila. Šta mi radi tu, gdje mi, joj, gdje mi, joj. E što mi rodi bajadita, majko moja? Gdje je ta humanost da nas neko pomogne? Gde ćete mi večeras da spavam? Ovdje. Čima ni odu, ako ne mogu da otključam, na prozor ubacim zdrazbić, prozore, otvorim to. Ovdje. Drva ima, možeš ću vatru, posteljina ima i tu iću. A Uroša da će zadržati u bolnicu, šta će biti, ne znam, ovo je treći put kako ga u hitnu vodim.